dragi naši, dobro jutro. Evo ga, tačno kaže, predzadnji dan je u Zagrebu. 21. Da, danas je 21. a sutra je 22. nekakav je dan fašističke borbe. Da. Ništa reći danas. O moj Bože. Samo malo ljudi ki izgleda sam stavno žniran. Čekaj. Evo ga. Žniran su se zavezani. Da, zrinjava skos i uređuje livadu. I tako. A mi idemo sad po pisale. Ide se u DM-u. DM. Pomaranje, jer se opet izgubio. I idemo na autobusni kolodvor platit ležarinu u bunkeru na naše gospođe torbe. I to je to. Tako da, eto. To je takav je. Bože moj. Eto ga. Tako da, šta drugo reći, u Zagrebu je vruće i sparno, inače bilo vruće i sparno, nama naša klima je radila cijelu noć, već puni dva dana, ne mremo spavat, nemoguće je gore da ih držat, tako da je to to, u sobi je katastrofa, tako da klima radi na bazi 5, 4, 7 nekad radi mališa, mi bi još, nas dvoje bi još to nekako i progurali, ali kad je s nama bebač, onda je to jako, jako, jako teško, pa onda i podebljamo klimu, što bi ne krenuo. Noće se budio jako. Da, noće se. Ovako, pa gladan, ne znam, ja sam. Pa gladan i vrući. Vrućina pa je ogladnija. Da. Obično ono vrijeme kad se budio, dok je bio skroz mali. Da jede, da. U noći. Da, tako da. Eto. Sad ćemo... Da, ne... da smo dobili 2 sata rambali. Da. E sada, imamo jedan veliki problem, a problem je taj da ja trajam ispod cipele, a kako su prije nekoliko godina najavljivali da je Zagreb veliko gradilište, tako Boga mi je. Nisam vjerovao dok i sam nisam uvjerio i Boga mi je cijelu Božidarevića su raskopali do slovca ono da ne bi ni čovjek mogao proći, pa ćemo mi probat s jedne s druge strane proći i tako izaći, a Božemo tako da. Hvala, radi. Hvala, radi. Hvala, radi. I tako, tako da je. Ovaj, da. Mi se spremili, jesmo. Karte su. Što se stavi po trpama, ako bi trebalo. Ja svoje gome rubije još koje trebam. Karte su šepu, ne. I to je to. Tako da mi u nedelju putujemo iz Zagreba u 8.00 napuštamo. Naravno, već smo se ja i supruga dogovorili ko kako gdje sjedi. Ja ću sa Malešom sjedit, naravno mi ćemo snimati za kanal. Dobro, bit će i ono u kadru koliko se to bude moglo. A koliko ne, to imati tjedan dana trikvenice. Pa će biti manje više i ono u kadru. Više nek ja. Jer ja sam za nju predvidio jako lijepi tretman. Biće sa Malešom u vodi. Kupit ćemo ili ćemo ponijeti lustić iz Zagreba ili ćemo ga kupiti tamo. Pumperica ide, znači koja će to riješiti da nam pumpamo se. Tako da
eto, supruga će biti, možda će biti ja, ali najvjerojatnije ću ja više provoditi vremena da kameram, pošto sam ja, što kaže moj ujak u zajebanci, kamer majmun, ne? Ili ona poslovica, što kamera nije da obilježila, nije se ni desila. Tako da, eto. Veselimo se konačno moru i da odemo na more. Biću najsretniji kad vidim naplatne postaje Lučko, ali čuo sam već iz izvora da te postaje manje više postaje i ne postaje, da jednostavno sva vozila su podređena MCM uređajima i da se to sad ide ko na traci, tako da na autoputu nas može svašta očekivat, mogu nam zatvoriti glavnu cestu pa ćemo obilazno, mogu nas pustiti, može doći, nije to niš novo. Dok sam ja putovao sa autoturistom, pa smo zatvorili glavnu cestu, pa smo mi preko ovoga išli dole. Isuse. Preko stare ceste? Da, čekaj, kak se zove ono naselje dole. Isuse Boži, da pa se ide vam. Ajme. A znao sam ga si. Radili smo stajalište kad smo išli za... za ovu... ajme... kad smo išli za... dole za... Ravna gora, mi? Ne, Ravna gora. Ono se sad podala, mislim da je kupljak. Je kupljak. Ne, to je nego ona još čekaj. Ona je obilazna. S njom smo jednu... ajme... radili smo obilaznicu i vidiš koliko mi može zablokirati. Sad d. Kak se zove? A tamo smo išli sa taksijem na autobusni, kak se zove? O, dobro, sveći ću se nije. Da. Tamo, ili to. Oho. Tu je nešto novo. Tako nije opet prepala cesta. Oho. Pojačavaju, obnavljaju ove pruge. Da. To jest, nije pruge, nego otrpa. Tako, da. I tako. Tako da, eto, sad ćemo mi probati tu kroz. Petrovu. Da ne idem tamo. Mogu i za nogu i da ne malo me ne truncam. I tako da, eto. I... tako da ćemo sve sad uskoro sve snimat. A imamo video sad koji ostaju dok nas ne bude bilo u Zagrebu. Znači do nekog 4.-7. imate videa i bit će ih i dalje. Ima ih i dalje, tako da ono. Tako da, eto. Još što mi je ostao za rezervaciju taksi. Aj jo, gdje smo imali? Šta? Kaj? Kaj bilo? Da. Ček, oni imaju te u kompjuteru, jel? Koga? Pa karte. Ma imam ih ja i to na papiru. A dobro. Ja sam ih. Imaju u kompjuteru, imaju ih kod nas. Na mailu imaju ih kod nas. Na aplikacijima svogdje imamo karte. Tako da, eto.
Hvala lijepa. I tako. Tako da, eto. Inđe moja supruga da ostala. Valjda je već izgubila snagu. Moj sinko pedalinko. Da. Treći si mi. Šta je bilo? Čekaj. Ajde, možeš. Možeš, ajde. Možeš. Polako sam, ajde. Evo još jedno. Dobro, pušta. Ajde. Može, može, ajde. Hvala. I tako, tako da, eto. Sad ćemo mi tu lijevo. Sad ćemo probati ući u Božidarevićinu. Kažem. Ne znam, ovaj. U Zagrebu se na sve strane radi. Da. Tako da, eto, veselim se. Popravljaju se cijevi vodovoda, popravljaju se cijevi ovog onog svega što se može. Kažem, veselim se moru. Idemo u naš apartman. Eto. Ove godine će malo biti žešće snimanje i žešće na kanalu. Eto, tu jako sporo moram ići. Tu su se ovime parkirali, koda ne postoji sutra. Eto, tako da će biti više videa i svašta. I eto, ako Bog da, kad se vratimo s mora, stići ćemo 1000 videa. I tome se veselimo. Za sad ima 900 i neke. Hvala. I tako, tako da. Imamo gimbal. Ide s nama i panel. Moja supruga izrazila želju da ide se i panel. Da, to će nam treba za rođendan. Da, to nam treba za rođendan. I to je to. Tako da budemo nešto skemijali sve i kako i tako. I to je to. Eto. Čuvari reda su na poziciji. Jo. I to vam je to, ljudi. Da, bit će proslava rođendana tamo 28. 29. To je dan pred putovanje, 30. se vraćamo. Jer prvog imamo i vježbe na centru Goljaku. Znači, 1.7. 11.45. I to je to, znači, čim dođemo s mora. Šta? Ivane, ajde smiri se malo. Sad ćemo ići u tebi pod ude. Evo samo ja ti sandale podignem i idem. Da. Tako. Znači, 1.7. 11.45. Tako da. Da. Tako da imamo. Da. Nama je dole. Pitao je li smo gladni već nam danas. A dobro mi se. Da.
Mi ti si jedan malo saberi s tim ljudama. Dobro, ljubicu, dobro, djete, znaš. Nemoj tako. Nije djete krivo što je djeto. Znaš. Nije djete krivo što je djeto. Znaš. Znači, tebi reći, mama. Ajde. Odi, odi, odi. Kuda ja sad idem, kada ja to sad sve izvučem. Joj, mene. Opa. A ću suprotan smjer pa skrenut. A šta sad izgleda? Ču djeti, joj, ovo je sve prokopano. Isuse baš. Sve, ali apsolutno, ono. I onda se neko ljuti, pa to se sve tako razrovali. Ono... Nevjerojatno ništa. Da vidimo će li ovo ići. Idem point. Parking zima. To se... Ide, hvala. Truhek ide. Jeste. Ja ne znam šta oni to tako radi. Ono. I onda se mi čudimo. Mogu vam i tri peciva dati. A mogu je, da. Mogu je tri peciva dati i reći. Youtuberi reklamirajte nas. Ja sam ti pričao, neće ti nikom niš pomoći. To je. To je malo jako dobrih ljudi koji bi ti nešto dali i koji bi ti pogledali ono općenito da to ide kako treba. Svi gledaju kako bi se na račun nekoga obogatili. Svi gledaju. Dok ti plaćaš, svi su dobri, a kad treba biti obrnuta verzija, eto. To ti je koji je u našoj kući. Ista stvar. Dobro je dok mi plaćamo svjetla dugovanja i sve. Ali da je obrnuto, da je to stiglo njoj. A da smo mi tako bili bezobrazni ko ona. Ona bi nam bila, kak je čudno, 10.000 puta na vratima. A vidiš, ja joj ne idem na vrata. Joj, a kam... Kam ćeš ti? Drisko pa na mene. Krapinac. Joj, šta da se vidim tu dva auta, da se tu kod bolnice prebacim gore. Probat ću se tu, ne znam kakav me rizol tamo čeka. Baš me zanima kaj tu provlači, isto valjda vodu. Ne, mislim da je plin ili struja. Da. Da, da. I da, da, i ne, ne. Nije izgubljete. A možda ga i bacio jer je podelan. Može i to biti. Eto, ljudi, prva trasa skoro pa gotova. On ti je uležio, ti mora stati. Da mu neko ne stane dobro. Da, da. Ovo se ti sluši. E, neću se ja tu igrat. Da mi kotač ćete možda sve maknuti. A, kada će se maknuti? Ne.
Eto, ljudi ti. E, više ovo bi mi trebalo za more. Jaj, Bog. Ljude, vidimo se u idućem dijelu. Evo je kipice. Moje sandale gotove, od supruge sandala. Su, mislim, hvala Bogu, našli smo. Da, eto. Odmah. Da, naš supruga si našla, ne mogu ja tu sad na kraju van. Ili ću morati ići kroz mislim ovo. Da možeš. Mislim. Jedan dio smo prešli, sad bi trebali drugi. E sad čekam, mogu bi ja tu kroz Krajinčeviću. Opala. Uče tu nije kroz Krajinčeviću. Ajoj, baš preko cijelog šodora. On ide do kraja. Eto ga. Supruga si našla sandale za ljeto. Baš dobre sandale. Da. I u tom čaku jesen bude ono toplo u 9. mjesecu kad se može, budemo... samo ih trebaš malo paziti i sve dobro. Čuje, ali ovo što ih izdere gumu, asfalt, na to paziti ne to. Što ti to znam, to znam, to neću to ti, ni reći. To ti ja ne to mogu... To neću ništa reći to, ali to je... voli ništa lijepo, pazimo, ono je čvrsto, lijepo da, se zatvorilo. To je lijepo mi čvrsto drži nogu, čičke su jako dobri. To mene posjeća na malo na ove medicinske sandale. Pa to i jesu. Pa to i jesu onako kao medicinske, jer su, jer je posebno i unutra ležište i to. Eto. Onda ćemo već kad smo, ne moramo, mislim, izadit ćemo sad, da sad ne zeznemo čovjeka. Ne, ja ću ti uzeti dogodinu. Ja ću ti uzeti dogodinu. Ali ako bude šta potrebno kupovat, kupovat ćemo i dalje tu. Ne. Dobro, sad nećemo se stalno voditi na njegov popust, ali evo, sad dobro. Je ispalo tako kako je ispalo. A ispalo, ono. A dobro, kaj njemu to ne znači, a on ima pravo zvala idući mjesec na nogu. Tako da, eto, mi sad idemo po Dudule. Dudule i onda idemo doma da se maknemo od ručine. A kaj ne idemo na kolozbor te riješiti? Da, možemo. Da to riješim i da onda samo pokažeš ovom vozaču. I gotovo, onda možemo na autobusu tamo kaj ide, petica i sedmica. Da. I to je to. Onda na trampolini doma. Na to ti gažem, na busi. Vježimo doma. Da. Tako da, eto, riješili smo sve danas i kažem da se to sve riješi brzo. Naravno, kad imate dobar tim i kad sa timom znate komunicirati, sve se to da. I kad imaš dobrog doktora, ortopeda. A čuj, gle, ja sam ga naslijedio po doktoru Kauzlariću. I on je vidio jer je moj doktor Kauzlarić bio i predstavnik... Predstavnik klinike, i to je onda, znaš, i onda ko je završio kod njega, znači da taj pacijent ipak nešto vrijedi. Znaš, da to nisu pacijenti... Ne, ali kažem, stvarno mi je... Znaš, da ja ipak... Ja bi sad stalno trošao na uloške, a doktor sam kaže... To sad toliko i pa nije dobro, više. Nije to... Može pomoć, ali nije ovoga, kaže da je to tako kak je. Da se samo treba probir obuće raditi dok se kupuje. Da. A čuj, ne možeš 5 od 15 cm, no to je 100%. Sigurno. Ma ne, to je meni retardirano, da ime sam da... A dobro, 5 cm peta, da to je rekao i dobro. Pa to ti kažem, ali... 5 cm normalno je peta, oni. Ima i sandalu kako spada, nemoj mi... Ja kad vidim ženskicu da ima... Platformu, to je ono... Bog te daj, pa to trebaš imat 500-600 konja da to pokreniš. Kone kaj smo gledali na cipelama HR. Čekaj, kako sam... Ili ono u Borovu. Kaj smo gledali, pa kako se to sandala? Pa to trebaš imat 600 konja da pokreniš. Pa na rezervar barem jedno 600-700 litara. Joj da rezervar. Pa ne, ozbiljno to je. Dobri su ti usporedbe. Pa je, ono, a pogotovo po ljeti. Po ljeti moraš imat
jako lagano obuću, tako da ti se što manje umareš, da zelaz da manje kapaciteta zemlje, a ti ako to pokreneš, ono... Eto, Ilica je dobio i promet sad malo i... I tako sad on... Buć! Buća baca! Mali, dum dum, mlatim ja nogama. Da, da. Mlatim, mlatim. A smijem se. Dobro sam bolj. Tako da on... Smijem se, dobro sam bolj, ne ljutim se. Na da. Nikog. Aha, ovo je stoji. Tako da tako. Sad smo jedan dio riješili. Drugi dio. Sam dao. Pa dobro. Pa gledaj, ja sam i računao toliko da da sam dao. Ne dam. Ne dam, ono... Kažem, ako nas posluži vrijeme do 9. mjeseca, još kupim tamo kod onih gospođa haljine i torbicu lijepu i gotovo. Tako da... Imam sve u kompletu i... Ja kažem, ne znam da sam dala ono 90 eura, 150, 300, pa ono, pa šta je mi? Mislim, nije to... A još nisu ni ove... Ne, to oni kužiš naprave ko sebi, ni svome. Znaš, što ti je za ono... Ma ne mislim reći za kvalitetu, neke imaju to ove je... nože kakve ove imaju, znam, ali nemaju. To je za one žene koje imaju auto, i sjednu iz kuće u auto, iz nekud, i to je za njih, kužiš. Ali prva stvar nije ni za njih, tako nešto imat na sebi, to je meni bezazarno. Ja gledam sebi da ja obuću imam ono kako meni priliči, kako se ja osjećam. Ako se meni ove cipele udobne, ja ću ih nositi, nije problem dati 1000 kuna. Pa ću ih, one ću se ja me sebe odraditi. Ali kad gledaš, ono... Znaš... Da. Je, i to ti je tak. Hoćemo. Ujak me zove, joj. Ljudi, javit će se kasno. Ljudeki, ujak me bio zvao nešto vezi mame. Neka frendica iz Marinjaka jer je zvala pa se plašila da je ne mre dobiti, ali dobro. Eto, mi idemo. Sad je biti te 60 centinja voda. Da, tako volite se tu. Stat i tako da. Uglavnom, sad idemo do DM-a. Da, sad idemo po DM-a. Malo me podude, dude. I probat će ako imaju onu samnu čokoladu. Jel ti imaš, hoćeš ti to platiti ili šta, kako? Ja imam još ovih, od ove bifi sam imala još nešto od par eura. Ne znam da ću ima dosta. Morat ću vidjeti ono za mene. Pa dobro, uzmi. Čekaj da vidim prvo, da ne govorim na pamet. Ok, onda ću. Ljudi, ja se ispričavam, moram opet video gasiti, kao da ja nešto sudjelujem u tome. Eto nas ljudeki, sad ćete vidjeti što i kud idemo. Evo. Eto ljudeki, idemo. Ajmo. Ja ću koristiti. Check stay. Dio kod samo na aplikaciju. Thank you.
Pede. Ajde, pa budu. Dobar dan. Dobar dan. Idem i tamo. Gdje si ti? Čujete će se, se tu si ne moći provući. Išao se mi sine vodimo u DM-u. Tu sam, tu sam. Da, evo, evo, dolazim do tebe. Šta? No, gledam, samo nešto uzet ću ja gdje. Gdje ovo se koristio. Ovo vam je nan jedan. A ovo su ove sa ovim. To su ove sa ovim. Jedino ovo. Kad birate vesači i vidite. Tako da. Da dijete zdravo. Kaj da, uzmemo dva komada. Koliko jesu? To je najbolje. To je 10 crna ovim. Uda varanica. Bips 10.95. Ma dosta je, dva komada. Dobro. Više neće gubiti. Ja, gle, ima i ove. Baby Love od 5 do 18 mjeseci, 2.95 €. A da li će to htjet? Oće, ista je kao čukova, Duda. Gle. A onda dobro, ajde uzmi to. Onda uzmi... Gle. Da ovo vratim. Stvarno je Duda varalica, samo tre. Simetrija, organizacija. Je, to je to. Jo, ne, ovo je drugo nešto. Šta nije to to? 5 do 18, evo ga, to je to. Krivo sam uzela. Jel su udala dve iste, da se ne bi zeznula? Jesam, to su dve iste dvije. Dobro. 5 do 18. Odi, ljube. Evo ga. I maramica sam uzela. Dobro, super. Samo malo smuli. Ja neću tu moći pro... Isuse. O moj Bože. Ide Ferrari. Dobar dan. Boga ti imaš... Joj, ja ti moram karticu dati, čekaj. Onda idem iza tebe. Evo, bašem, i bašem, hvala puno. Evo, vaša aplikacija, može. To. I mara mi cijel tako. Makar mogo bi DM i gratis. Koji paket? Aha, pa dobijete kad se beba rodi, onda ste dobili. O, samo jedan. Da. Evo, on je već godinu dana. Aha, da. Dobijete kad ste trudni i kad rodi se beba. Onda ni, svake godine Goga rađa. Da, onda rađajte, da. Evo ga, samo sa strane prizvonite. Ne. Aha, moram mala mi te staviti, da će mi puknut ovdje. Ja ne znam, nije stati jer ti je tvar kutija. Evo, baš je, hvala vam. Neće ti pohniti.
Moćeš samo mi ostaviti tu. E, skinula si ona, jel da? Ona šta je bilo gore? Si ščupala, ha? Da, mi idemo. Sad će malo sad reći. Idem ja izaći van. Da vidimo. Pa sumnjam da će te sad van. Dobro. Ja bi isto i sve to materijalo. I to bio toj žuti materijal, i to bio kaučuk. Pa može biti, ajde je biti. Je, mislim da je. Odlo. Eto da sad probacimo kadar na nas. Eto, detektiv. Mi smo tuda? Da, vidjeli ste nas kupovanje u demo, a sad imamo i te torbe. I ta velike problematike, svašta nešto, kažem, ne znam. Ne znam zašto u Arrivi nisu u cijenu računati koferi, nego se sad putnici svi moraju zezat, znači opet isti ili se prevozača plaća i to sve, to je malo onako, to je trebalo biti u cijeni karte i sve to, tako da ono, sad pa bez veze se radi i ta kilometraža, ali dobro. Tako da. Mama radi rezance. Pardon. Mi ćemo sad na autobusnicu popesti na tramvaj. Neka manja. Eto, na autobusom ćemo zatvoriti vlog, pošto je vrućina danas slijedi. Tako radi Mališa, jer Mališa je s nama. Tako da njega ne izlaže do suncu jako me. I to je to, i mi idemo u domaka. Baka, odnosno sve krva radi rezance. Da. I to. Onda ćemo sutra, ako spadne temperatura, a moramo i po još po što ćemo nositi. Na putići. Da. I vjerojatno ćemo na možda i na ručak otići. Pa da. Ali ovaj... Pa to ti je tak. Rekao mi je da imaju... Zakaj ne daš broj? Zato što je to večerija pa neće da pratiti. Pa. Uče je... Pa nije, a to se nije hladila duče. Gledam njega, da vidim šta i kako. Čulo bi se da je pala, jer ima plastični jaki ovaj dolje, kao izbuče. Ma da, ali sve jedno ti dalje pogleda. Znači. Ako i baci, imamo vodu unutra, pa možemo opati. Pa dobro, da. Tako da, ono. Eto, ljudi, vidjet ćete vlog do Crikvenice, snimat ćemo po putu, to sam se već s suprugom dogovorio da Mališ malo zezam i to sve bit će s fotki. Eto, i sad lijepo imam lijepe sandale koje su i za svaki dan, i za šetnje, i za izlaske i tako. Je, istina. Pa ja se sad više i mislim, mogu, ali sad je sve teže i teže s petama hodati, zato što... Pa ne, ja sam ti. Trčanje za djetetom nije baš... Ne, ja sam ti odmah rekao ono kaj oni proizvode, to trebaš imat. Ne, nego općenito, peta je za auto i gotovo. Sjedneš u auto, dovedeš se od točke A do točke B, izađeš. Pa to ti je... Cijeli dan sjediš u stolici. Da.
digneš se, odeš u auto, opet izađeš i da. Gotovo, nema što šta. Da. A ovakve sandale trebaju za one koje po cijeli dan trče za detetom. Pa dobro, mi još ne, ali treba će ti za koju godinu. Ali trčimo za detetom da ga nosimo. Pa da. Eto, micik je već na moru, ono, već sunoče. Pa da. Pa baš to je. Pa? Ne klompe i sandale su baš udobne. E, pa to je strana tonska. To je strana tonska. Pa da. Da, da. Biće to super. I more, i kupanje na moru, i ovo, i ono, a i ovo. A ne? Pogledaj. Pogledam ja. Da. A moram gledati, da. Gledati i gledati, da. A vodicu drži, onako, sa rukom, ustima. Ha. E, to mu je sad veliki ovaj, dudači dio mu je veliki i sad je, kako treba biti. Mm. Ono su mu valjda mali. Mali, da. Ovo od 5 do 18 mjeseci. Da. Od 5 do godine i to. Da. Znači sa dvije godine bi trebao dudak ima budu i poslije dvije godine dudu treba polako odvikavati. Po tome. Ha. Znaš dude koliko se je, koliko su jesu za ovoga i koliko jesu. No, jer ja planiram ići s njim do baru kad dođem s mora. Da čujemo šta će čulina da kaže. Da, dobro, da, to ti tek sad 4 zuba ima. Pa dobro, 4 i 4. Mislim da će reći kupite čepicu. Da. I perite mu zubiće svaki dan. I masirajte desni. Dobro. Prvo perite s obušom vodom, onda kasnije da mu svi zubi izrastu, onda mu kasnije. Da. Ali ja mislim da smo i dobili one prototip, to bi trebalo pojesti na more. I tmo. Tako da. Je, je. Prototip i da to bom. Još malo imamo da autobusno. Dobro. Čekaj. Imate li vremena? Jako davno. A ne znam kaj mu je sinoć bilo. Naj. Učina. Izlubića. A glad više manje, glad toliko nije bila pitna jer je... A je, pojao je cijelu bocu mlijeka, ali mislim da ga je izmorilo u vrućini. I da je zato pokrenuo na tako štega. A da. Ipak i ove dobro duše. Što imaju na peti. Kopčanje. Ali ovi imaju čusni čičak napit. Jedna mala mala. I to drži nogu, da ne znam koga je donja. Drži je jako dobro. Kvalitetno su napravljene. Da, pa to su ti sve ono. Pa znam. Idemo na stanicu. Kako ona kosi, kako je ovo?
Evo ti euro 20. Bambi Afrika. Da se tu kupuje. Fina konsa polja. Oni valjda imaju snima uvijek. Definitivno bolja priroda. A ljudi ne mora posjetiti. Znači kad me vidite nakon... Ti izađu s tim praznikama. Nakon leta. Nakon leta. Ne morate uloške, ne morate ništa nego vidite to. Aj ti pricaj, aj ti pricaj. To je valjda mislio da su tamo. Ili izrađu. Ne, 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 pa kad je, šta si rekla? Pa dolazim odmah kad nas jebam. A ne, kad ćeš to moć pa nemam pojma dogovorit ćemo s ono iz. Dobra, ako se mjesto put, ja šta mi poruku, mislim, ko ti je rješio? Pa da, pa dobro. Pa di ona živi? Ne, da, dvoj si tvoj. Pa e, pa ti samo napišaš. Vidjet će a jesu zeznutava kolica. Jesu zeznutava kolica, to moraš na vrijeme otpustiti ručnu dole da bi, da bi krenio na vrijeme. Nema ravno pa da je. Da ne stojim tu iza ovih baba. Baba sra. Mala se sprema da njega kako ti nam topi plješće. Pa da. No, pa da nije. Stavio usta. Budu drži ustima i super je mirno. Da, da ćemo vidjeti kako će to. Da, mala se sprema za koncert. Ćemo tu skrenuti lijevo, pa onda na Šubićevu se izvuču i gotovo. Ćemo posljedak malac prehoda probati iza njega izrađivati. Ma da. Pripravice i sve. Ma da. To je rješeno. A ako onda ne... Pa kažu. A zašto bi dala, kažem, nije da ni da ja dam tih 66. Argentu. Tako da nije stvar ni to da ja to da ja dam tih 66 eura, ako ne moraš zašto da dam. Pa dobro, kupujemo stalno. Ne kupujemo se svaki dan da mora to cijepat, ali... Tako da. Onda inače nemaju ovoga... Pa nemaju opće. Običaj da neko... Ako nije zaposlenik, neko je zaposlenik. Ako nije obitelj. Ali mi je to malo glupo da oni imaju cijena, ne daju na pad, oni su sad... Dobit će gotovo volu. A šta da se mi recimo, jel može na rade, može. Sup! Pa ti čekaj mjesec za mnje. Koji ovi u Aveniju malo, oni će sad moju torbicu čekat mjesec za mnje. I neće dobit sve, nego prvih 25. I onda ide tamo drugi mjesec 25, onda je torbica gotova. Tako da kažu. Ne, to je... Ne. To je to. I onda je to to, ja... I onda što nemaju... Kažem, nemaju. Jao, nemaju. A Bože moć, šta se? Šta moćeš? Šta je ovo prometno? Ovo prometno. Tako da.
To je svaka, to je i Bože moj. Ja imam ovaj mikro. Ne znam, mislim da imamo tamo iza postora akcije. Otresni mir. Pa ništa, kupit ćemo jedan i gotovo. Da. Imamo već sad. Imamo jajca. Jajca. I špek. I opet jaja. I kupus. O, Bož. Tebe se stavlja ta jaja na punicu. Jaja i čurit. Al sam. Dobro, onda ćemo kupit peci koliko. Ma ne moraš, idemo doma na jaja i... Jaje. To ti je tak. Više krasa, drvo. Da je to velika blamaža. To još ne znam zašto ovi imaju to. Neki radar. Da. Može će ne prati ove šajbe na imi. Da. To ti je to. A je ovo vrijeme, mnogo. Je, da, da te sa. Baš iz ono... Baš te ih sjedi, dosta se. Da. Da mi je frajer stao na pješački. Pa ja ne mogu. Ja ne mogu. Joj, a tamo je sad. A joj, šta sad? Tamo je zatvoreno. Ja, ja, ja. Šta da sad radim? O moj Bože, i radovi moj sam. Ne mogu, tamo je ona, ona njihovo za otpad stavlja. Pa znam to. A ništa, idem tu pa ću prvu lijevo pa, prva lijevo pa van. Joj, moj sam idemo. I radovima i sve. Tak sve nešto. Sve tak nešto, ideš, ideš. Da radiš. Ko radi, ne boji se glavi. I to ti je, to ti je čista tematika. Da. Eto. Da, ima, da, da. Da. Da, Bog meni. A i te karte, to sve da se to vidi. Yeah, yeah. Moram se crkvenicom javiti koji su nam planovi da dođu samo po stvari
onda ćemo onda malo uzeti sa sobom, pa ćemo mi i tak i tak snimati po crkvenici. I to sve. I onda dađemo, napravimo to apartmanu, za parkiranje stvari. I onda mali odmah, onda možda otići na kupanje za... Da ja konačno vidim naše jadransko mi. I to će to zradimo. A sad kad uđemo u džume, onda stanica za tehnički pregled. Da. Je. Baš je. I sad nek me neko pita koju mi kilometražu imamo. Nek samo neko gleda naše videe, koliko traju, i sve će im biti jasno. I sve će im biti kristalno. Ovaj traje već 27 minuta. A kaj se opet ovo pak zatvorili? O Bože Isuse, pa tu malo, pa neki Bog zatvara. Mislim da obnovili pa. Ove ti je... A ne znam. Još sad to treba tu zakrenuti. Dobro da ja brzo ne vozim, pa nije se stresla, pa ostalo ne vidim. Nije, kao će. Ha? Kao će. Zato je brzo prihvatio. Da. A šta je mekanija, koji je? Ha? Šta je ona mekanija, šta? Pa ne znam. Tak moram biti, brot. Nećeš ti njemu gurat u usta šta ti točiš, nego šta on toči. To je to. Malo
Ja, sad ćemo baviti tomu. Na tramvaj, rolejbus. Rolejbus, što bi moj prijatelj rekao. Rolejbus i domo. Ja ovdje ću malo da završavam još videe. I to da sutra završim. I onda sutra u 15 sati sve treba pospremiti za sebe, pobacati i sve što treba. I gotovo. Je, je, ljudi, eto, pomalo se približavamo našem kraju. Tako da. Koji je onaj gimbal? Pa taj gimbal je, čovječe, on je meni toliko čudan. Ali ono čudan. Koje on cake ima, pa to moraš biti ono, tehničar. Ja jesam informatičar i radim u svojoj struci ponekad i sve, i programer sam i sve, sve to ide. Ali oni kak su njega zakomplicirali, ima ta neka pozicija, što bi rekao ona i Švaba, pozicija. Guraš frajera u poziciju i molit ću te lijepo, znači pozicija je takva da ti ovo radiš sa mobitelom i frajer je mira, doslovno. Pa radiš ovo, mobitel mira, znači mobitel sluša gimbal, gimbal radi ovo. To je ono. I onda staviš gimbal na objekt i kak se objekt kreće, tak se kreće on. Da. To ga trebaš dobro iskalibrirati. Onda bi bio... Da bi. Ali on nije na prvoj poziciji. On ti je na trećoj, četvrtoj poziciji. Pa da. A one dvije, koda su... Ja, ono... Onda rekao da je barem bio miran, ono da je, ne ono, nije rekao, malo mi je glupo da djete onako, glupa glava mu kreć, rekao da neće mi objaviti. A da je ono, kad nekad nam bit, igra se po krevetu. A mi ima zubi počne, mislim da boljeti, onda to ono, da, a još kad je vruće, nikad... Ja kažem, taj gimbal je tak meni bio. Pa rekao, neću valjda robija zati, pa rekao, reći će mi, pa jesi ti čovječe lud, ti, fuko. Još ono, još meni robi kaže, ja sam ga metnio i snimio je sliku. Znači, pola sata je metnio gimbal u svoj mobitel. A ono kak je ono sredio na onoj strani, valjda sjemenu, točno je gimbal hvatao kadrove kako se oblaci kreću. Točno. Pa rekao, znači, ali ne kužim onda... A dobro, sad smo prokušali ići, sad će biti dobri slika, videa. Ono ti je, mislim, sad na stativu onaj dio jedan što se vadi, to ti ja mislim kao za ovaj, da ti se može gore, ali to ti za profesionalni, ja mislim gimbal ide na taj da. Stalak i onda da. Gimbal nosiš. Da. Ma to je, meni gimbal vičer, kažem, s ruku odvalim.
Ma nakon 5 minuta čovječ. Pa imao se mora... Pa vidio si da ga je onaj držao sa oba dvije ruke da, što je snimao. Da. Imala tebi i nezgodno sa ovom drugom rukom. Pa držati. Dobro, gledaj, nije meni problem, nego meni je problem da meni Ivan ne padne u negdje ili nešto. To da si ti bila sa mnom, možda bi bilo lakše. Kažem, ja moram sam biti spreman i na bacanje na krevet, ako Ivan počne ići prema kraju da ga zaustavim. Znaš. Ja bi to možda i mogao sam odraditi. Sada čeka da ima čovjek tad neće oći. Da mi. Tak da onda. Daj. Ko će ići? Prije Luka, a onda kartice. Da kažemo. Tako da, da ćemo tu na tramvaj, na trolejbus i doma. Ja dođem doma, valjda će kroz dan biti baterija ova crna puna, pa će ono bijelo napuniti. Malo što smo prošle godine u Kupenicu Petruši kupili. Dobro. 10%, 20%. Tak. Ja, i to je sve do namere. Vidi se. Vidi se. Jedan, dva, jedan, dobro. Ja, jedan, čekam da autobus krenu. Da, autobus na krenu u nedelju, ujutro. Opera, jedna kolica i jedna termotona. Dobro, ovo ne ide tu. Što mi ne, ovo što ide u gore, to ne ide, nego ide samo ovo kad ide u bunker. Kofer i kolica ide u bunker. Eto, ljudeki, mi se s vama ovdje za sada opraštamo. Da. A naše nove videe možete gledati nastavku i bit će novih videa da smo mi na godišnji, a bit će se godišnji. Možete nas pratiti na Instagramu, možda će tu tamo biti kakva sličica ili kratki video. I to je to. Na moru neću nikakve velike video objavljivati jer nemamo mogućnosti. Zapravo došli smo na more uživati, snimati, posvetiti se svoje obitelji, a tako, problemi što se tiče Zagreba se ostavljaju ovdje i nećemo odgovarati na pozive koje se tiče naše kuće, nego samo mami da ona zna kako je Ivan i to je to. Tako da, eto. A do tada, pozdrav, šerajte, lajkajte nas i komentirajte video. Thank you.